Krivi Vir je jedno od popularnih izletišta na reci Temštici, omiljeno mesto ne samo Piroćanaca, već i svih ostalih ljubitelja prirode. Prelepa priroda i voda dobar su izbor za opuštanje, odmor i rekreaciju, ali i ohlađenje u vrelim letnjim mesecima. Na poznatom izletištu ima dosta turista, onih disciplinovanih, te se Temska, za razliku od nekih drugih staroplaninskih sela, može pohvaliti čistoćom kako prilaza, tako i samog izletišta. Smeća, papira, otpadaka nije bilo. Što mi vrlo često dolazimo zato što smo uključeni u ovaj proces očuvanja srpskih reka i pokušavamo na neki ekološki način da se ovde zadržimo. Nama nije potrebna ni korona da bismo ostali u Srbiji, mi smo tu uvek i Srbija ima toliko toga da ponudi, pogotovo ovaj kraj koji je izuzetan. Evo, kupaju se deca, mislim, ja verujem da može iz ove vode i da se pije voda. Ljudi koji ovde dolaze su ekološki osvešćeni, uveče kad biste došli nijedan papirić ne ostaje i toliko je prijatno, voda čista. Odlična priroda, domaćini u selu Temska, znači zdrava hrana, lepo okruženje i ne verujem da bi mogo neko da pogreši da ne dođe ovde. Tu su neke devojčice bili iz Novog Sada, iz Beograda, svi žive kao jedna porodica, ekipe se smenjuju svakodnevno. Prvi put smo pokušali da kampujemo, kampovali smo sasvim bezbedno, toliko je čisto taj to buđenje uz ovu reku, uz ovu zoru, niko ne može da nadoknadi. Meni se mnogo sviđa da kampujem. A reka, kupanje u reci? I to mi se sviđa, uvek skačamo sa stene i tako. Uopšte mi nedostaje električne stvari, zato što je priroda mnogo lepšija. Drugarice mi pišu o mene, baš briga, ja znam da mi je ovde baš lepo i da one nemaju priliku da dođu, a ja imam. Mi smo iz Jagodine i Leskovca, ovde smo drugi put, prošle godine smo bili prvi put i jako nam se svidelo, zbog toga smo odlučili da dođemo opet. Danas smo obišli jedan vodopad koji se zove Bigar i idemo dalje. Ovde smo napravili kratku pauzu, došli smo samo da napravimo malo roštilj i da ručamo. Malo smo se ovde ovako osvežili pored reke, tako da vidjet ćemo dalje šta sve možemo da obiđemo, pošto smo došli na kratko na 5 dana. I to je to. Je li hladna voda, kako vam se čini? Ledena je ledena, ali prija svakako, da. Ono što je novo u selu, uslovno rečeno, jesu tartufi. Juče je bio jedan gospodin sa 2 kera koji traže tartufe i bio ljubazan da nam da, ne znam kao zove Milan ili tako nešto, tartufi su prve klase, mislim da ih nema ne u Istri takvih. Znači ja sam bila iznenađena. Gde možete da nađete ovakav tartuf, ovo je jedan koji se izvadila, bilo i većih. To su prvoklasni tartufi, ima neke kategorizacije. Tako da, ovaj deo leže na rudniku zlata. Dužina reke Temštice je 23 km, a izletište i mesta za kupanje ima čitavom dužinom reke. Ako niste, posetite ovaj kraj.